Pre svega žele bih da se zahvalim vama kao i ostaloj publici na velikoj velikom broju. Nadam se da će i ostalim utakmicama isto tako biti, a i još bolje. A što se tiče naše utakmice, od samog starta smo ušle požrtvovano, jako i pune samopouzdanja što se videlo na terenu. Znači, prvih 15 minuta, mogu da kažem, bilo je gol za golom, onda smo se odlepili i pokazali svoj kvalitet. Samim tim je trener Nina Tošić pružila i šansu mlađim saigračicama, zato je bila na kraju manja razlika, ali pre svega to mnogo znači njima kao i nama da sutra imamo ko da nas zameni kada mi odemo na klupu. Vrlo su pre svega iskusne i po godinama i po odigranim utakmicama, što se i vidi. I fizički su dosta jače od nas, ali jednostavno udvajale smo po dve na jednu igračicu, dogovori, saradnje i sve se videlo na terenu. A da, igramo u Žitorađu, pa nadamo se da ćemo da pokažemo samo ovo što smo pokazali večeras. Ja mislim da je dosta, jer je Žitorađa izgubila od Blace. Nadam se da je bar za malo slabija ekipa i nadam se, naravno, novih dva boda da nosimo u Pirotu.